Evo, krenuli smo iz sela Bučije, idemo na Tupižnicu. Ovo je prva stanica, neki mini vodopadić, pa lepo je, šta hoćete? Šta ste očekivali? Ovo, malo eto da... Posjetimo i ovde blagodeti ovog kraja. Ima šta ovamo ima. A tu je vodenica. Stara vodenica, koja nije u funkciji, verovatno. Ko zna od kad još. Evo da ne bude da je baš sasvim lako. Ima ovde malo pentranje i po stenama. Da, jer je malo snežno, pa mora se malo paziti. Ali ništa sad što je, ne znam koliko problematično. Generalno, vrlo brzo smo izašli od dole, od Bučije do podno same Tupižnice. Vrha gori na 1165 metara. Evo sad jedna bukvalno terasa, kako štrči ovaj deo ovde. Tu se vjerojatno odvalila stena ova i pala dole. Pa da, evo. Samo da ja odmaknem da se to bolje vidi. To je to, tu palo, odavde, op. Na još jedno 100 metara visinske razlike nam treba valjda da se popnemo do vrha. Ide lagano, nije dubok sneg, nisu teški neki uslovi, osim što pogleda nema, što će vjerojatno kukati do kraja ture, ali sve što je tu, niko nas nije tera da krećemo. Op, znali smo da će biti ovako vreme. U vrstu inače danas duva košava, jako je hladno, baš zbog toga. I onda bolje je bilo pobeći makar i ovu magluštinu nego ostati tamo. To je to, penjamo se. Kao i uvek, posljednjih par stotina metara su najteži za savladavanje i najstrmi. Još malo. Pa stižem. Malo pa nestalo. Da. Lepo je ovde baš. Dopada mi se, volim ovakav tip planina. Krševitih. Da, pa kako. Velika šteta što je baš ovako vreme danas, ali sad šta radimo, kad smo danas mogli da dođemo, pogledajte kakvi su to prizori, kako je to planinčina, teško je išta dočarati, a pogledimo ko zna kakvi su i kako pucaju ovamo, ne vidite ništa. A vidite i dole, kakvi su to ambisi, majko moja, haos. Fantastično. I fantastična je planina. Mada ruke otpadaju, koliko je ledeno. I vetar duva i evo se oni gore zudari. Ali mislim prelepa je, krševita ovako. Da, da. Nemaš mnogo, ali... I dobro je što ima, e. Pošto je stvarno jako lepo. Oni se otišu vamo okolo. Sad tu treba pronaći onu... ledeničku pećinu, ili već kako se zove. To je stvarno prerast, šta je. Sad ćemo da vidimo koliko budemo izdržali po ovoj hladnoći ovde. Tako su surovi uslovi, baš. Ali eto, kad nismo mogli da sačekamo neki dan da idemo kasnije, to je. Evo ga, a? Evo sad malo pogledaj ovde sa grebena Tupižnice. Kakvi su ovo zidovi, kakvi su ovo, ovi su odšli dole okolo. Ali stvarno su nevjerovatni prizori. Mnogo lepa planina. Bez obzira što se slabo vidio, pogledajte mi to, kakva terasa. Idemo tamo i smrznut ćemo se. Mora da se da gas. Jako je hladno.
Ima sigurno minus 6-7 ovde gore. Osim po prstima, ne mogu jednostavno da ih da držim gole ruke na napolju. Dok snimam, ovajte. I ovde je vjerojatno lepo popiti se podatle, posmatrati pogled kaj ratnju i kaj kuda, ali to ćemo morati da otemo za neki vedri dan. Evo ga. Predivna tupiznica. Nije me razočarala, naravno. Otprilike sam znao šta će da mi snađe ovde. I ovakav tip planina najviše volim. Evo ga vrh tupiznice. 1165 metara. Ovo, zaboravio sam i da snimim gore videoklip, jer ovaj se ništa i ne vidi, pa napravili smo par fotki i to je to. Da malo ću se spustiti ovdje da se malo ovaj stena vidi bolje. Koliko toliko. I to je to. Idemo sad do te ledeničke pećine. Ako uspemo da je pronađemo. I to je to. Pa ćemo vidjeti šta će dalje da nas nađe. Smo se vratili do vrha tupiznice. Ovaj, tamo dole je put za buče, drugi neki. Ali nećemo njime da se vraćamo. Mislimo da je ipak interesantnije ovuda. Vidite šta je ovo. Ovaj, probat ćemo do ledeničke pećine ovde da stignemo u povratku. To je to. Evo ga, isti prizor i u povratku. Terasice. Opa. Eno ga tam i gore. Tam i! Mahni! Za treći dnevnik. RTS-a. Ne daj Bože. To nam se ipak u ovakvim našim turama ovde po Srbiji ne može desiti. Neki problemi, bar mi mislimo, ovo je sve relativno blizu na 5-7 km šetnje. Jedno je da je Bože neke povrede nekog pada, ali mora da se pazi. Evo ga. Ovde je jedan baš deo, lepo. 1165 metara. Op. Krateri, ambisi. Ovde je vrh tupiznice. Ovde je staza do ovog zabrana. I tu je dole pećina ledenica. Uje, bote, što je izbudljivo je. Ou, neka rupčaga, čoveč. Ou, pa ovde treba se spustiti. Ljudi, ovamo je strava. Au, što je dobro. Rupčaga neka. Ali skroz interesantno je. Au. Ne znam da li možete spustiti dole. Sad nije baš vreme dobro. Klizavo je dosta. Hoću stavili ove zabrane da... Hoću makar da im uhvatim face. Dok ovaj... Kad bi ugledaju ovo. Trebali smo malo da se raspitamo. Da ovaj... Da vidimo da li tu uopšte može da se uđe, da li ima nekog puta, šta, verovatno ne, mislim, vidim da niko nije ovde gazio i katastrofalno je, mislim, i opasno je sad u ovim uslovima. To je jedna prerast, bukvalno ovde, kao neka i dole rupa i to je to. E sad, čisto da bude malo interesantnija tura. I to je to. Evo, nije mi đavo dao mira. Da malo ne gvirnem i ovde. Ovaj. Ovde je sad sneg pa se baš ne vidi, ali znajući konfiguraciju terena, otprilike to je to, ne bi išao dalje. Ovaj put. Možda bude baš stvarno opasno da se ovde upadne. Ali, šta reći? Uzbudljivo je u svakom slučaju. Vjerojatno nema dole više ništa. To je to. Evo ledenička pećina. Ovo izvadilo mi je ovo. Ovo je nedostatak pogleda.
danas. Idemo u rikverc isto kako smo se vraćali. Kako ne bi pogrešno zgazili negde. To je to. Šta reći? Uzbudljivo i fenomenalno. Idemo ovde. Evo ga, legenda. Tek neku fotku još da opšim malo. Prerast iznad ledeničke pećine. I dole je Rupčaga. Dobro je što su ovo obezbedili s ovim ogradama, da ovde neko noću ne upadne. Mada sumnjam da se neko noću kreće. Vjerojatno može dole ovako da se spusti dole, bar do ove terase, ali mislim da nema sad tu mnogo smisla da se uopšte ide, jer opasno je naravno sad u ovo doba godine. I ovaj rizik što sam radio sada, ne. Ali u svakom slučaju fenomenalno mesto, mislim ja obožavam ovako. Navikli smo po Rumuniji da nalazimo ovako raznorazne Rupčage i da se zavlačimo u njih. Tako da eto sad imamo i kod nas ovo. Ovako baš fenomenalno delo prirode. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.